that? Nisam još išao gore kući da vidim kakav je. Ne, važno neće, ali vidit će, mislim, otićeš, ono je normalno. Otiću, onaj, otiću da vidim. Kad sam išao ja, kad smo, eto, jedne godine smo mislili, otišli za maj. Je? Otišao, ja, Ana, Kogo, Konje i Ilija. Je. Ostali auto u pokorinu. Pa nije mnogo ona. Nismo stavili. Ja. Nismo stavili. Ja ćemo i na ovo sad isto bo 3 nedelje. Ali su nam ja da je moglo jer je bilo nekako tisko vrijeme i ja, kiša padala i... Kad mi car čovječe nisu mogli, ja. Eto nekako car, ali to je bilo prije, ja mislim, 7 godina. Aj, ja, ja. Zamisli sad svake godine ona više ono zjela. Razumiješ, i više propada, nema. Ja. Pa ne znam ja ako bude tako, onda ne znam da li vidit ćeš, ti se to bolje razumiješ. Ja, ako bude tako, nema se šta vladati, nema šanse. Ja moram neku kolibu praviti dole, ali... Ne znam, ja vidim. Osjećaš, vidit ćeš, nemoj da... Ali ona, ja ću zovnuti... Znači, uzao si jadu, ali ja imam tamo onaj zabilježeno za kamari, gdje će onaj Gogo, gdje on planira, znači iz oka tu planira, odmah dole ispod kuće na onome, na onom krtolištu, znaš. Kod graba? Ja. Dobro, bi dole bilo ovaj... Tu oni, a ja ću onda dole u ono donje krtolište, kad su oni tu. Ja sam gledao na kameru onaj... Sve jedno volano obavio. Slušajte, braćo. Ja. Nemojte ni Miroslava zaboraviti. Nećemo Miroslava zaboraviti. Ni mene, ni mene. Nije tamo, ne sine, pa ti. Još uvijek si Elekša. Ovaj, ja za moji su pomalivovići. Ja za Miroslava sam planirao gdje će, ali to je Cmiljo, ona bašća dole. Znaš šta, jesi je čuo? Kaže onaj, on ti je Ivani govorio kao... Ne, znaš onu baštu što je bila, ono kako se ide u džebove dolove. Pa je li zarasla? Ne bi trebala da je zarasla? Kaže, mama, ako išli oni gore prvi put, znaš, oči. Ali nije to bitno, uopšte to nije. Ja, nego da bide u redu onome, znaš. Ako se meni gore svidi, kaže, šta misliš, bi se ujaci ljutili, kaže, ja nekad, kad bi mogao nešto napraviti. Nema problema, nek pravi... Ja više, ma ko bi se volan ljutio, znaš, šta ja vidiš, radim. Ne mora se praviti gore, radim. Ne se praviti, nema s tih gore ni sa čime, ni s kim. Ni sa čime, ni s kim. Ne moraš. Ima ako se hoće. Rade, ako ne mogu ja. Ako more, ko će praviti. Ja sam nacrtao, ja imam projekat neki kako bi pravio, ja kažem, kolibu. Neću ništa mnogo kolibu da pravim, ali će biti 6x6, bit će 1,75 m sa strana i onda gore ona, znaš, kao da bude, kao u prizemlju da sam u potrovnom stanu, znaš. Tako da ima soba jedna 4x4, da ima kuhinja 2x4. Pa i ne treba više godine. Ne treba više, zašto će? Kaže, Neda, rasplakala se, kaže, mama, ja nemam svoje selo. Kako nemaš, sine, pa i tvoja kućica i moja kućica, jesam, sine, kako nije. I sad Miroslav kad to pade, to je tvoja djedovina, sine. Ne može niko. A vidiš, bilo ko, znači ne pada mi na pamet da ja uzmem to i bilo koje se zove. Ali to... me čini da bilo ko od vas kaže, ne može, joj, meni bi ja bi crkla. Pa nema, kogo će, hoće enomu, ja, toliko prostora volam, pa ima prostora, da nas je tutavliko. I svi, kamo sreće da se svi na dolu onome skupimo, da ima svak svoje. Moje mama jeste, sine, znaš, pa ne znaš da ima svak svoje. Ja, meni je, znaš kako je meni drago, koliko se jedan puta ponavljao kasetu kad Dajana kaže, e ovdje ćemo da pravimo. Ona, šta ona sutra se znači uda, a to nije njezino, ma jes kako nije volna, to je njezino. Ma koliko će to biti, dođe mjesec dana. Pa nek dođe u 10, Radomire, nije bitno. Zna odakle je poteklo. Nekada kad je bilo,
kad se gore živilo. Pa kad se to dijelo, pa nije imao od čega, ono... Ja, to je drugo bilo, pa neka, neka mi se... Pa se nije, ali sad, sad šta će... Zaraste sve, Milisav u svaka čast, ali Milisav radi ono i kosi, samo onda kada nikad nijednog omara nije posikao. Sve ono zaraste, razumiješ? A njegova njiva je svaka čista ko sunce, razumiješ? I tvoje će, zato što je, razumiješ, tvoje propada zarasta u šumu. Kako je kuća, kaže, vojka sva je zarasta. Nemaš kuć prije. Ja donio motorku. Čuo sam, nekom je rekao. Motorku, ali onaj, ako bude tamo, pa nekoga ću. Zavisi vidjeti gore šta je. Gore vidiš, što gore nema, ima taj Milisav. Pa ima sam, znaš, i pogotovo u neko vrijeme kad to radi, ima ne pomis ništa. Što će mi, ne treba niko ni pomagati. Treba ti konj, treba vod. Ne treba mi ni konj, ni vod, neću da se ništa, ni na koga. Ako bi vidim trebao konja, kupit ću ga. I dočerati. Treba dočerati, mora se nešto kupiti, nešto mora dočerati, pa da ćeš dočerati kamiona, na primjer, do škole. Neću to, kamion mora doći na nešto jelašnje. Kako ne mora kupiti? Iz aviona. Kako jebemo, rade on za žurac, pa ja sam ovo kupio da za žurac ide. Znaš koliko je voda bila? Ma je sad, ali nije ljeti, neće nikad biti kad tam. Pa ja sa njom... Ja sa njom mogu saći, saćimo ove njive, pravo kući od ozga. Jes da imaćemo ove njive. Ma ne trebam, ja ćemo njima, ima put stari, između Milinkove njive i Vladevi Raskrsca, kada su se oni išli. Stara šuma nije zrasla, nemoj cmiđo. Dobro, hajde. Ja znam kad sam ja, nisam ja davno bio. Radomire, kad sam ja išla gore, Jela kaže, u kako se zovu, Jaskovce. Kada prošle godine sam gonila goveda Jaskovce, ove godine ne mogu da ih gonim, zarazno. Ma ja što volim, pa zato dana to... Ama znam ja kako su gigaljke, su sve zarasle, po Molovića su zarasle. Koliko je naše gornje, ono jelaše se zove. Ma nema ništa. Nema ga, volim to, to nema samo sredini. Znam, Rajkova njiva zarasla. Sve zarasle. Sve zarasle, ja to znam. Dole voće, još da novo nije iz početka, Radomir je ono, koliko išao gore i malo državo, a nije nije on mogo. Kaže on Miroslav, a ne moj mama kaže, bio Ivana da ne kaže. Bili se ujaci kad ja nekad... Nema problema, neko on kad dođe... Pa šta će, ne bi sadno jedva bi dočekala da se to, znači otićeš gore održavat, Radomire. Otićeš, posjećeš malo oko kuće, otićeš na groblje, otićeš... Zoka! Gdje to ti bjegaš? Tražiš da ždere nešto. Gdje sta pobjegao ti? Ja sustav, ja moram pojest nešto. Daj nam malo prije, kaj je grepa u vladi? Aj vam. Jelaj. Jela sam ja. Jela je ono, brad. Ide, ja moram nešto, ljudi izvijek. Ne moraš, ko te goni, brad? Evo to, E, to je drugo. Gdje se slušaš, a? Gleda po nama, ne gleda mene, samo je postario, dosta je postario, ali ne gleda mi, loše na odnosu prošle godine, onaj što sam ga snimao i ove godine što je snimala Dajana, onaj, ne gleda loše sada što je. Neću da, nisam ništa čuti. Cminja, jedno i drugo. Imali olovu, ispala im olovka, a nemaju oči da je nađu. Nije više olovka, sad su kompjuteri zavladali. Sad nema ne više olovku. Razumijem. I onda nije lako, nego dobro obstaju. Jana, Boga mi Jana. Jana je gronula. Nije više, ona nema. Sudo mi je se raspakala, ona su uvijek raspakala. Nema više, ni Jana. Uveta nema ništa. Već je otišla.
Lakše bilo da je ona vecka. Ja? Dođi mi, Mnogo bi je lakše bilo, jedni tamo, jedni vamo, bez razlika, recimo, Milo, ja sam mogao onda, bilo je u Trebinju prazni kuća, ali nisam htio, nego sam ostao u Gacku tamo, bogati katački seljak, im, znaš, mora se nekako tamo. Evo nije Branko radio, a živim u Termenu. Ne bi mogao čovjek doći da plati da ne radi na Termi. Znači, sigurno. I svi žive u Termi. I ja sam živio u Termi kad sam bio gore. Dođe onaj tamo, treba ga voz gore, treba mu ono, dobiju one polutke pa razlazi pa selima. Ja, kaže meni Dunja, Boga mi rade mi da ja ne bi više vozila za 40 maraka u Kokorinu. Rekao, Boga mi Dunja, resti jeli. Ja jela ne bi išla mjesec dana raz za 35 maraka u telu. Jednako što ja dajem u Kokorinu i vratim se za 2 sata. Razumiješ? A 5 maraka podržim na goriva. 35 mi ostane. Eto. Sve da želim. Kako tražiš njova da jede? Pa posjedio si dosta, i ja sam posjedio. Jer sad znam da sam na vas. Ja sad jela radim. Kako, ja ne bi, nije. Šta ti je, da se ne farba, to je katastrofa. Ali to je prirodno, znači, jedno novo. Mire, smiješ se rakiju. Znaš, odkad ja ne pijem. 30 godina. Ja ne pijem. Šećera, ja ne nađu, ne znam gdje je šećeruk. Da će mi daju, ti ništa. Ništa, meni daje najbolji neki, gost. A? Meni daje najbolji gost. Ma neki onaj sok, ono, pola voda, pola sok. Što se... Ti to ne trošiš. I nema onda... Još vode si, ne? Ima vode. Kakva vam je voda, ne? Mokra. Nego ovdje blizu je onaj rezervat. Pa je poprično hladno. Malo, ono, ja nema puno cijevima. Ono, ali zato ima više hlora, jebi ga ono... Tek je tu, znaš. Ja. Nestaje li ovdje rade? Kod nas će sad raditi. Sedno rade i ono tamo što ste stanovali.